I ćao ljudi, ovdje je Bogi, danas ćemo igrati Fistful of Frags. Milan nažalost nije tu, ne može snimati ovo sa mnom, pa ajde da nađemo neki server pa da bi igrao. Evo, može ovaj. Ja ću snimati ponekad sam, kad za igrice koje mi padnu na pamet, ili koje vi preporučite u komentar. Ako ima neko. Ne znam da li se dobro čujem. Igramo Rangerima. Ako niste znali, ova igrica je napravljena u Half-Life 2 engine-u. Naša slična kao Counter Strike. Evo ja će biti levoruk, znači što je precizniji, batački noževi i čizme. Ja sam ovu igricu skinuo pre mjesecima sigurno. Nisam toliko dobar, ali može da prođe. Ubi me. Ajde igrat ću... Ubili smo ga. Bravo. Treba mi viski. Da regenerišem health. Baci! Ubio sam ga. Ne. Bre. Ja sam sad ovo planirao da snimam. Možda snimam nešto, ne znam, volim pucačine, Assassin's Creed sam prešao. I evo, počeli smo da snimamo. Napravio sam montažu juče, do 2. I nadam se da vam se sviđa. Od ovog neću praviti montažu, snimat ću jedno 10 minuta, zato što YouTube mnogo mu treba da se uploaduje. Šta još da kažem? Evo moj. Molim se. Gdje je bre ovaj crate? Da ga nađem. I ova puška je nešto vezana za kaubojce. Ja sam evo sad ranger. Evo možete vidjeti kako izgleda ranger. Imam snajper. Možda će Milan da igra ovo sa mnom, ove prve epizode. Bre, dobro, nije mi uzeo pušku valjda. Juče sam pravio montažu, već sam rekao. Skratio sam, editovao sam video snimak, uzeo samo 20 minuta, skratio sam ga na 10 minuta. Mi smo ga gledali i smijali smo se. Ne znam sad da li je to toliko smešno baš. Bre. Ajde uzet ću pištolj da se ne glupiram. Pištolj. Može se desiti da snimam i malo više preko 10 minuta. Ali nema veze, zaboravan sam. I ovako i onako. Ne znam šta više pričam. Kad je Milan tu, lakše mi je. Ne znam čime da je... Evo ovaj, Merzleg, dobri. Nešto kao sačmarica, slično. Čekam ovo da se zatvori. Ima snajper, ima pištolj jedan, dobar. Evo ga. Ja, bre. Daj mi to. Sad kombinujem puške. Ovo ima dobar pištolje. Ovo je dobar. Ali mnogo treba da se reloade. I u ovoj igrici mora se stati da bi se preciznije pucalo. Inače ovako ništa ne može da se pogodi jer vidite koliki je nišan ovaj.
i onda morate ovako da stanete. Naravno, dve puške su manje preciznije nego jedna. Eto. 18 health. Moram da nađem da se regeneriš. Nemojte. Zdravo. I naravno, ovo je prva epizoda samo. Možda će biti oko 5, možda. Ali možda. Možda snimamo nešto sa Milanom. Možda se pridruži neko novi. Milan će snimati Don't Starve, Minecraft Premium, jer ima Minecraft Premium account, ja nemam. Šta da kažem, ne mogu nešto. Ne sad. Eto vidite, ne može ništa se pogodi. Nisam ga pogodio još jednom. Evo, puškić. Ova puška, ako gađite head, ubijete ga, 100%. Samo mnogo usporava kada ovako nešaljite. Ali zato, ipak... Pojma ne. Dobre. I da, ima samo jedan metak. I pola sata je treba da se ubre. Imate dinamit. Ima jedan crni dinamit koji više eksplodira nego ove. Evo, a tu se nasamara. Tu ga nasamara. Jaaaa. Nisam mogu da pogodim. Ne znam sad koliko snimam, možda je preko 60 minuta. Ne znam, vreme je brzo prolazi. Bravo. Ovo smo ja i Milan igrali, njemu se ne sviđa. Ne znam zašto. Mi skillamo igrice. Mislim, Milan više skilla nego ja, ali ja imam neke kupljene. Možete me dodati na Steamu. Evo vam. Zovem se Orange. Yeah. Možda će svaki dan biti video neki, ako ne, nema veze, pošto nismo svaki dan dostupni. I nekad ćemo praviti montaže, pošto neki video su već preveliki. I zato ja uzim i skratim ih. Evo te. Mi smo gledali Biga, The Big 061, samo on je prestao da snima, malo je glupo. Gledamo i strane youtubere, ja i Milan. Milan ne toliko, ali ja skoro sve gledam. Znači ono PewDiePie, Uberhaxer Nova, Official Nerfkid. Bunny Daisy isto prestao. Gledali smo i njega. Jole Full TV, ne gledam ga toliko, Milan ga gleda. Ali je glupo malo što je Big prestao, ali nema veze, sve sreće njemu. Srećno. Eksplozija. I ja kad bi mogao, moje bi pucao i sve bi ih pobio. Inače ovako neprijatelje ništa mi ne mogu. Ništa njima ne mogu.
Neki ruski server. Pričaju ruski, pišu ruski. I slušaju ruski, vjerovatno. Op. Hej, da mi jedno dobijem ovu zlatnu kutiju. Op, evo ga. Probuši ga. Evo ga ovaj pištolj dobar. Evo ga, Walker. Ovaj je pištolj ekstra. Ako ga pogodite, ubijate ga iz jednog. Ali mnogo mu treba da se repetira. Evo, pokazat ću vam kad ubijem nekog ili kad pogodim nekog. Samo da ga naćem. Vidite koliko je zahtjevan. Evo, vidite. Ubacite jedan metak i onda morate sve isto od početka. Ali nema veze. Dobro, eto. Op. Op. Ja. Dobro, nije mi uzeo valjda. Ja sam bio u jednom Bigovom klipu kad je bio na 4 letu. Možete vidjeti. Ja se zovem Bogovan. Ja. Dobro. Otvaraj. Ne možeš. Cold Worker. Evo. Sad milina. Ja, zašto ja pa repetirivam pušku? Evo ga. Ali on ti je bio, nisam ja. Gde si, bre? Je zahtevan. Vidi, 3 renda. Nerviram se. Igramo do kraja runde. Znači još 2 minuta. Pa sećam klub. Seckam. Naravno, ja sam igrao Counter. Od kada još? Ajde da vidimo. Ej bre. Čekaj. Za početnike je ovaj dobar pištolj, ovaj SV Schofield. Ja sam ovako izabrao. Može naravno da se kikuje ovako. Možete ga obalite od zgrade ili tako nečeg. I dalje se računa. Ne. Dinamit. Ne extend, bre. A ne. Evo. Kik. Ne mogu. Za malo. Ja. Čime me ubio. Čovjek čist. Čekaj. Gde si? Op. Čekaj da mu bacim jedan nožić. Ili ovako. Оп, да ми нещо. И беше. Всем привет. Ovdje gore možda naš. Evo ga. Uzimaj. Я не вам кто я, чтобы хуй сосать. Evo. Pokir. Čekaj ovako. Bre. Ovako je dobro. Na desnom kliku desni pištolj, na levom kliku levi. Sad ako nađem ovaj pištolj još jedan pa dok kombinujem. Retko je to. Ovaj pištolj ili tako nešto. Gde se krijem. Dinamit. Čekaj da bacim jedan za svaki slučaj. Da kombinujem ovako. Čekaj da vidim. Nema nikog. Da, ja ću nekada puknem do kraja runde. Oni su pridružili vreme. Ajme na vezi još minut, 2. Šta on imitira? Šta
Šta imitiraš ti, bre? Jao, koliko sam ja. Čekaj, mora da... Ovdje ja se krijem. Da me niko ne vidi. Znači ovom pištolju najviše treba vremena da se repetira. Sada treba da nađem sad ovo negdje. Op. Op. Ne. Šta je ovo bilo? Gde si sad? Da mi se osveti. Glupim bi ovako da sečem klip. Da je. Otvarite. Gde mi on eksplodirao? Ovamo negdje. Šta je, brate? Šta je? Indijanac. Ali ne bukvalno je indijanac to. Neki bandito. Ajde dva da ubijem. Ubijem ih. Ima pištolja ovaj negdje. Ne. Bre. Da sam znao. Šta bacam. Ja mislim da je sad gotovo, evo. Ovdje sečem klip. Do sljedećeg klipa. Ćao. Ćao.